Ćao svima, dobrodošli na moj kanal. Kao što vidite u naslovu videa, utisci o novim proizvodima. Tako da možemo da krenemo odmah, da ne bi dužili uvod. Imam dosta proizvoda ispred sebe koje sam probala u poslednjih do mjesec dana, tako da krećemo. Prvi proizvod u pitanju je ovaj serum od brenda Neostrata. Šta mogu da kažem o ovom serumu? Ovaj serum dolazi u ovoj staklenoj bočici. Ima ovu pumpicu što je vrlo jednostavno za korišćenje. Druga stvar što mogu da kažem, 30 ml ima. Providan je proizvod, to mogu da vam pokažem. Znači u pitanju je ovako lagan, providan proizvod, serum, koji u sebi sadrži aktivne sastojke za izbeljivanje kože iz razloga što, kao što znate, ja imam ove fleke od hiperpigmentacije i sada sve koristim da bi se to izbelilo ili ako je moguće nestalo i da se ne pojavljuju nove, što je najvažnije. Ovako, ovaj proizvod sadrži 12 aktivnih komponenti koje ciljano deluju na hiperpigmentaciju. Generalno sadrži vitamin C u sebi. Piše da nema nikakav miris, međutim onako ima malo na citrusno, verovatno zbog tog vitamina C. Meni tako miriše. Nema parabena i ostalih štetnih nekih materija. Jako je važno da je nekomogen, što je meni možda najvažnije. Koristim ga tu oko mjesec dana i šta mogu da kažem, jako sam zadovoljna sa njim. Proizvod koji bi ja stvarno uzela ponovo i generalno otkad koristim ove proizvode posljednjih 2 mjeseca, sve što koristim mi je toliko prijalo da ne bih ništa sada menjala jer sam jako zadovoljna kako mi generalno lice izgleda trenutno. Šta još mogu da vam kažem o ovom proizvodu? Kupuje se na MSF Farm apoteci online. Možete pogledati njihov sajt, ima još neke proizvode. Ja sam ciljano uzela one koje meni trebaju. Vidjet ćete o čemu je još reč. Ovaj proizvod se može nositi i ujutru i uveče. Međutim, ja ga nanosim samo ujutru iz razloga što koristim neke proizvode koje ne smiju da se mešaju sa C vitaminom i njih stavljam uveče, a ovaj proizvod stavljam ujutru. Nakon umivanja tonik ili termalnu vodu naprskam, posle toga ovaj serum i onda ide dalje. Što se tiče još ovog seruma, da vidimo da nešto nismo ništa. Nanosi se normalno na lice, može i na vrat, što je preporučljivo da se koriste svi proizvodi tako, znači sve što ide na lice da se pusti i na vrat, da se i vrat namaže i on je jako bitan i isto kao i lice izložen suncu. Jako prijatan proizvod, tako da ako imate problema kao ja, slobodno pogledajte o čemu je reč malo detaljnije, da ne bi dužili, idemo dalje. Sljedeći proizvod bio bi ovaj hidratator od Neostrate isto. Proizvod koji je lagan, koji je pogodan za ove letnje dane, koji u sebi ima SPF 40. Super je što sprečava ono dodatno mašljenje kože i on povećava obnovu ćelije i sprečava nastajanje novih, da kažemo, starosnih fleka ili fleka nastalih od akni, što meni je baš značajno iz razloga što su mi ranije izlazile te neke potkožne u ovom delu ovde. Međutim, posljednjih 2 mjeseca ja ni jednu jedinu, da kažem, tačkicu, bubuljicu nisam imala. To je razlog što koristim ono sve što sam vam ispričala ranije i u posljednjih mjesec dana ova 3 proizvoda nova, nijedan mi nije izazvao nikakvu reakciju, niti bilo šta, samo mogu da kažem da su mi tako prijali i da su mi dobri. Isto se poručuje preko onog sajta MSF Farma,
tako da možete pogledati šta još nude. Ovo je onako baš sada za leto super kremica koja vam treba iz razloga što ima i zaštitu od sunca. Sljedeći proizvod koji ću vam pokazati je ovaj Neoretin gel koji sadrži u sebi SPF 50, ima 40 ml, ovu gore pumpicu, unutra je, da kažemo, onako malo žut i ne vidi se vjerojatno na kameri, ali uglavnom je žućkast proizvod. Što se tiče samog proizvoda, on je namenjen za kožu koja je sklona hiperpigmentaciji kao moja, i to sve da se ne ponavljam, sprečava nove fleke, prevenciju i radi smanjenje već nastalih fleka, tako da on u kombinaciji, na primjer, s ovim C vitaminom je odličan. Kada izlazim napolje, znam da ću biti na suncu, obavezno nanosim ovaj proizvod. Trebalo bi ili, mislim, stvarno nekad stavim i oba, ali u zavisnosti od toga da li idem baš direktno na sunce ili ostajem kod kuće pa nanesem samo ovaj zato što je hidratantan, a ovaj mi je onako veća zaštita, 50 faktor, pa iz tog razloga kad izlazim napolje nanosim SPF 50 obavezno. S obzirom da kad se šminkam nanosim proizvode koji isto sadrže u sebi SPF, onda ne mogu da obnavljam u toku dana SPF, ali uglavnom ako ne nanosim šminku u toku dana nanesem ovo više puta iz razloga što ima svoje vremensko dejstvo, tako da morate obnavljati faktor. Što se tiče ovog proizvoda, isto mi je jako lagan, ne izaziva isto akne, nekomogen je, ujednačava ten, onako koža onako čista, lepa, hidrirana kao i sa ovim, tako da su meni ova dva proizvoda što se tiče kremica trenutni favorit i ništa drugo osim ova dva proizvoda ne koristim, iskreno. Tako da sve moje preporuke za ove proizvode. Idemo dalje. Sljedeća stvar, ajde da pređemo na maske. Imam dosta maski ovdje kod sebe i pokazat ću vam one koje sam potrošila i koje nisam, ali od istog su brenda, pa eto da kažemo nešto više da znate. U pitanju su maske brenda Mediheal. To je korejski brend. Ko me prati od početka zna koliko volim korejsku kozmetiku. Prvi put se susrećem sa generalno ovim maskama i šta mogu da kažem. Ajde da krenemo od ove maskice za lice koju sam potrošila. U pitanju je sheet maska koja dolazi u onoj maramici, koja je, da kažemo, baš onako, baš natopljena i još uvijek onako unutra ostalo proizvoda neiskorišćeno, da kažem. Ova maska je za blistavost kože. U sebi ima te aktivne sastojke koji pomažu da koža izgleda onako blistavije, lepše, svežije. Mogu samo da kažem da je meni ova jako prijela. Baš mi je lepo ishidrirala. Kada stavljam masku, uglavnom pre toga uradim onako dubinsko čišćenje ili stavim neku masku pre nje, recimo glinenu ili uradim peeling, pa posle toga stavim obavezno neku masku koja hidrira, koja će to sve nahraniti. Tako da sam ovu tada iskoristila. 10 do 20 minuta se drži i 2-3 puta nedeljno može da se koristi. Konkretno ovu sam jednom iskoristila i sigurno ću je kupiti ponovo. Kupuje se na sajtu Online Kozmetika ili možete pogledati u drogerijama, mislim da u Liliju ima. Cene nisu ogromne, znači cene su jako pristupačne, a jako kvalitetan proizvod. Još jedan koji me, znači borio s nogu, bukvalno je proizvod maska za stopala.
U pitanju je maska koja dolazi ovako u ovim kao čarapicama. Čarapice, i tako predivno miriše i dalje, sam sačuvala da bi vam pokazala kako to izgleda. Već sam iskoristila naravno. Obojete ih, držite ih od 15 do 20 minuta. Ja sam držala 20 minuta. U pitanju su parafinske maramice, to jest čarapice. Uklanjaju mrtve ćelije, ali ne, nije mi se desilo ona varijanta da se ljušte stopala i to sve. Samo su mi stopala bila u momentu jako hidrirana i to sam radila pred spavanje. Ujutru kad sam se probudila, to je bilo glatko, kao da sam išla na pedikir. Kaže da uklanja mrtve ćelije i obnavlja kožu i stvara nove. Ja mogu da kažem da od kad je života nisam imala lepša stopala. Ovo stvarno radi posao. Ja ovdje imam još 3 maske od tog brenda i jedva čekam da ih isprobam. Ova je za ruke. Nju nisam potrošila iz razloga što su mi trenutno ruke lepe hidrirane, pa čuvam za one momente kada baš moram da hidriram. I ovdje su još 2. Ova mi je jako interesantna, nisam je još iskoristila. Ovo imam oko 15 dana, pa sam ovo prošle nedelje, tako da mi ostaje ove nedelje. Svakako jedva čekam, baš mi je onako zanimljiva. Ima ova 2, da kažemo, dela. Kada isprobam detalje vam govorim dalje, ali eto, obratite pažnju, Mediheal brand, korejski maskice, ove 2 što sam probala, fenomenalne. Ovo za stopala morate da kupite. Kad smo kod maskice, imam još jednu koju sam kupila juče u DM-u. U pitanju su ove maske za zonu oko očiju. Dobijete ovo 30, to je spakovanje od 30 unutra. Isto su kao one sheet maske za lice, samo što su ove samo za predao ispod očiju. Hidriraju, jako su prijatne. Ja sam danas iskoristila i tako mi je lepo to ishidriralo. Pre šminkanja sam stavila, držala to. Piše da se drže do 15 minuta. Tako da ništa specijalno nema posla oko njih, samo ih stavite na čisto lice, držite 15 minuta, taj deo je hidriran. Možete ovo držati u frižideru ako ste kao ja ujutru naduveni, iz tog razloga malo hladi i odlično je. Generalno ovo je dobar proizvod, u DM-u se kupuje, sada je baš, čini mi se, na akciji, oko 300 nešto dinara. Ok, super stvar, koristit ću je do kraja. Imam 3 proizvoda za kosu, to je 4 proizvoda za kosu, jednom sam preskočila. I da krenemo od početka. S obzirom da sam potrošila moj šampon i u potrazi za nekim šamponom, ajde da malo promenim, naručila sam ovaj Catwalk šampon by Tiggy. Ko do sad nije čuo o ovom brendu, nek malo iščita. Odličan je brend. Šta mogu da kažem? Ovaj šampon je od 750 ml. Znači, ne znam, trajeće mi do sljedeće godine. Da, godinu dana traje. To jest može da se koristi. Ovaj šampon je namenjen za suvu i oštećenu kosu, koje sadrži bagremu, med, pšenicu i vitamin E. Ja mogu da kažem da je jako lep, u smislu da, ne znam, klizi ispod ruku, tako lepo pere sve to. Međutim, šta sam primetila, da mi se izmasti kosa, naravno, već drugi dan, ali u kombinaciji sa onim mojim šamponom za dobro pranje temena i plus ovaj, mislim da je to idealno. Odličan mi je i nemam neke zamjerke. Šta još mogu da kažem? Da daje sjaj, da
je hranljiv šampon i sve to. To ćemo vidjeti vremenom. Sad imam više proizvoda na glavi, da kažem, pa ne znam od čega je, ali svakako mi je jako mekana sad kosa i ne mrsi se uopšte. Kombinacija 3 proizvoda koje sam koristila u posljednje 2 nedelje. Sljedeći proizvod bi bio ovaj od Redkena. U pitanju je All Soft maska za negu kose. Piše da može da se koristi i za kovrčavu kosu, ravnu, može učiniti bolje oblikovanje i tako dalje. Da je kosa nevjerovatno mekana, hidrirana, daje snagu, sjaj, elastičnost, što jeste stvarno ovo sve radi kao što kaže. Generalno ovi proizvodi jesu na skupljem cenovnom rangu. Mislim da sam ova 3 proizvoda recimo platila onako oko 10.000, što nije malo, ali ako uzmemo u obzir da ovaj šampon ima 750 ml i da će trajati stvarno dugo, da ovo pakovanje ima 250 ml, meni 250 ml bez šale traje 10 mjeseci. Znači 10 mjeseci mi traje jedno pakovanje za kosu ove veličine. Treći proizvod je ovaj od Redkena. U pitanju je ovaj proizvod za zaštitu od toplote do 230 stepeni. Što mogu da kažem o ovom proizvodu na prvu ruku? Koristila sam ga možda 3-4 puta i vidite koliko sam ga potrošila. Nanosi se na mokru kosu, može i na suvu, međutim ja kad operem kosu šamponom, napakujem je, držim pakovanje jedno 20 minuta sigurno, nekad 5 ako nemam toliko vremena. Kad ga nanesem, ja to utrljam u krajeve, znači od polovine, ne stavljam od korena da mi se ne bi izmastila, ali pa ne baš ni od polovine. Generalno stavljam ga na cijelu dužinu sem korena, eto da tako kažem. Ali se najviše naravno fokusiram na krajeve jer oni se najbrže oštete. Što se tiče samog proizvoda, nekako je kremast, onako kao neka krema, nije kao ni ranije u spreju što sam koristila. I da li je to prednost, nije, ne znam. Uglavnom, ogromno je pakovanje, 200 ml, ali stvarno jednu pumpicu, nekad 2, ali jednu pumpicu možete iskoristiti za moju dužinu kose, opušteno. Ako stavite više, on će sigurno izmastiti kožu, to je kosu. Napravit ćemo onako malo nalepljivu, što ja ne volim. Iako deluje da je masan, nije masan proizvod. Baš je lagan i kada nesete, uopšte nemate osjećaj da imate nešto kao neki proizvodi što su teški kad su u ovom nekom, da kažem, sastavu. Generalno, lagan, dobar, možete koristiti ovaj proizvod sigurno bez šale godinu dana. Ko me prati na Instagramu zna da sam bila u frizerskom salonu, pakovanje kose i stilizovanje. Imala sam baš dobre lokne. U pitanju je Milletov salon, Milles Hair salon, koji ima i svoj brand kada je u pitanju nega kose i proizvoda. Dobila sam na poklon masku da isprobam od arganovog ulja. Tada smo stavili tu masku i time mi je pakovao. Mogu da kažem da je jako dobar proizvod i da su cene, onako da kažemo, pristupačnije, normalnije i da mi je kosa bila stvarno predivna. Kod kuće sam koristila samo jednom, nisam stigla jer sam ga skoro dobila. I kosa mi je onako baš lepa nakon ove maske. Podržavam uvek takav tip
proizvoda koji su na, kažemo, prirodnoj bazi i sa kvalitetnim sastojcima, tako da ukoliko do sad niste čuli i probali, eto, pogledajte na Miles Hair profilu pa vidite detalje. To je to. I imamo ovdje dva proizvoda za telo. U pitanju je Kräuterkopf. Ko me prati od početka zna da sam koristila njihov šampon i oni su meni poslali ovaj poklončić da isprobam njihove proizvode. U pitanju su dva gela. Prvi je anticelulit gel. Što se tiče samog celulita, znamo svi da on ne bira da li si mršav, nisi i ostalo, nego generalno način našeg života i sve to, loša ishrana, nedovoljno tečnosti, samim tim dolazi do stvaranja celulita. I šta sam htjela još da kažem, da generalno to su svi, da kažemo, uzroci nastanka. I ono što bi trebali da vodimo računa, a to je da unosimo više tečnosti, da ako je moguće vežbamo, da vodimo što zdraviji život, da spavamo i tako dalje, što većina nas ne radi sve kako treba i iz samog razloga imamo i te probleme. Dobila sam taj gel da isprobam, 14 dana je kao upotreba i nakon toga bi trebalo da se vide rezultati. Ovaj gel se nanosi uveče u tankom sloju, onako se utrlja u delove gde imate celulit. Ja sam to mazala samo na butine, jer u tom delu jedino ima. Mislim, nije to toliko vidljivo i to sad vidim ja, ali znam da ga imam. I ja sam taj gel nanosila svako veče, stvarno. Potrošila sam ga recimo pola, možda malo i više. Tako. Šta mogu da kažem o ovom gelu? On je, ne znam, ako ste nekad probali neki proizvod ovog tipa, on hladi, tako dajete neki osjećaj, pa malo greje, pa ne znate ni sami šta se dešava. Svakako nešto se dešava. Da li meni nestao celulit za 14 dana? Nije. U potpunosti, ne mogu da kažem. Znači, nije mi nestao celulit, ali nisam se pridržavala ničega, osim što sam mazala ovaj gel. Tako da, to sve mora zajedno. Tako da ako mislite da će nestane gel preko noći, to jest celulit preko noći s ovim gelom, a da ništa drugo vi ne uradite u životu, neće. Tako da nisam se pridržavala ostalih pravila, tako da nije nestao celulit, ali mogu da kažem da mi se ovaj proizvod stvarno dopada. Radi to nešto se dešava i vidno su mi noge onako lepše, to jest butine onako su mi lepše na izgled. Tako da to je to što mogu da kažem za sada i još ću da ga koristim. Pokušat ću da se pridržavam drugih stvari pa ću vam reći dalje. Ali ovaj drugi proizvod, u pitanju je ovaj Body Lift gel, gel za zatezanje kože koji sadrži sastojke namenjene za zatezanje kože koji su pantenol, ekstrakt biljaka kao što su guarana, alge i redovnom upotrebu povećava zategnutost i elastičnu kožu. Šta ja mogu da kažem? Ja mogu da kažem da ja ovaj proizvod stvarno koristim i da sam se bukvalno navukla na ovaj proizvod i da mi je on tako dobro ishidrirao kožu i toliko su mi lepe noge nakon ovog. I nije ono trenutni efekat kao sa većinom krema kad namažete pa kao trenutno je super, ali čim se stuširate i tako dalje, nestane sve i iz početka sve ono suva koža i tako dalje. Meni je stvarno suva koža i otkad koristim ovaj gel, stvarno mi je prelepa, mekana, nekako zategnuta i onako elastična na dodir je, ne znam, baš mi je dobar. Ako me pitate koji proizvod od ova dva da mi ima stvarno efekat, sigurno to je ovaj. Ukoliko niste probali, slobodno probajte. Sigurno sam da ćete biti zadovoljni. Ja ga mažem i u predelu stomaka. Nakon porođaja, naravno, to se sve istigne, koža i tako dalje. Svakako prezadovoljna sam s ovim i ovo redovno koristim i sigurno ću ga u buduće opet kupiti. Dosta dobro radi. To je to za to.
Imam 3 proizvoda kada je šminka u pitanju, ništa novo osim ovoga nisam uzimala, bar ja mislim da nisam. U pitanju su tečna rumenila ili kremasta rumenila koje dolaze u ovakvim pakovanjima. 3 tubice, 3 različite nijanse. U pitanju su rumenila koja možete naći u DM drogeriji. Naša je proizvodnja, to me je onako baš oduševilo i morala sam da probam nešto sa našeg tržišta ovog tipa. Mnogo volim rumenila, ja stvarno uvek kad se šminkam koristim rumenilo, nekako mi to daje na jedrini, na tom sjaju i to se meni dopada kako mi stoji. Ovdje imamo 3 nijanse različite koje su za, da kažemo, i različite tipove, ko šta voli. Ja ću vam pokazati sve 3 kako izgledaju na koži. Lako se nanose. Stavite ovako kao ja sada. Sad ću vam pokazati na vašu ruku ili ako imate onu podlogu, što je bilo idealno, ja je nemam. I možete naneti prstima ili četkicom. Prstima onako blago utapkate. Evo su nijanse, ja sam ih probala i ovdje. I kada sam stavljala, sve sam htjela da isprobam. Ovo je ova roze koja je inače jagoda u pitanju. Pogledajte kakva je to lepa rozikasta nijansa. Ja trenutno imam tu nijansu na svom licu. Druga nijansa je ova, mislim da je to Kajsija. I posljednja nijansa Blackberry, znači ona je sa kupinom, ali što sam htjela vam kažem, ona sadrže sve koštice od voća, znači kupine, od jagode i od kasije i prirodno su boje i to tako dobro izgleda. Evo vidite kako to prirodno izgleda na licu. Sada znam da je akcija, zato što sam bila juče u DM-u i sve sam to ispratila. Cena je oko 400 dinara za jedan proizvod. Jako dugo to može da vam traje. Mislim koliko mu je rok od otvaranja, samo da vidim. Ali generalno ja mislim da ovo ne može da se potroši godinu dana. Mislim da ne može da se potroši za godinu dana. Zato što malo proizvoda treba. Jako je prirodan, lepo izgleda i to je to što mogu da vam kažem. Verujte mi, ako kupite, nećete se pokajati. Ako ste ljubitelj kao ja šminke i generalno probanja novih proizvoda, ovo je savršeno. Znači, koket u DM-u. I ostao nam još jedan proizvod. U pitanju je ovaj gumeni za pranje četkica za šminkanje od Ebelina. Trenutno na popustu u DM-u, nešto smešno košta, ali juče sam ga odmah probala. Nanesem na četkicu ili direktno ovdje sapun sa kojim perem. Već sam pokazala koji je sapun iz DM-a. I četkicom lepo to sve istrljam, isperem ispod vode i to je to. Odlično ih pere, ovo morate da kupite prejeftino, a odlično radi. Ja sam se bez veze do sada mučila i u dlanu prala, ovo je spas. I to je to za ovaj video, vjerojatno sam odužila, ne znam koliko, ali htjela sam da što više iznesem informacije koje znam za ovo kratko vrijeme. Više o proizvodima ću vam reći kad budem neki duži period koristila, ali za sada sam u principu sa većinom zadovoljna i najviše volim kada nađem i kupim dobre proizvode koji će biti iskorišćeni do kraja, a ne bačeni ili, ne znam, zapostavljeni. To je to, hvala vam puno i ako vam se dopada video, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i želela bih da
mi napišite dole u komentaru vaše utiske i da li ste nešto probali od ovoga i šta vi generalno preporučujete kada je u pitanju nega kose, lica, tela. Eto, želim ja nešto novo da isprobam ako do sada nisam. I to je to. Ljubim vas puno. Do sljedećeg viđenja.